Halo, Halo, ko je? ovdje je Kiza. Gdje si, Kizo? Da te pitam nešto, ili He-Man na srpskom higijeničar? Kako? He-Man, ili na srpskom higijeničar? Da. Dobro. Šta ti misliš o higijeni u gradu? Ću budem na televizor, a? Hoćeš. Majke mi. Si izašao odmah, Kizu, da te čujemo. Jesi ti onako sklon tome da održavaš higijenu? Sklon sam higijeni, sklon. Dobro. Nedeljom. A nedeljom, dobro. Moj čovjek. Nedeljom sam u higijeni 100%. Moj čovjek. Ozbiljno. Uvijek su me birali nedeljom da budem higijeničar u školi. Aha. Majke mi. Majke. Nedeljom pereš zube i to. Nedeljom, pa šta ću da budem spreman Dobro, za ponedjeljak. a kako tebi deluje higijena u gradu? Užas, očaj. Po čemu? To je strašna stvar. Ne daj Bože da uđete u autobus. Dobro. Ja sam prestao se vozim gradskim prevozom zato što ljudi smrde. Ozbiljno vam kažem. Na šta smrde? Eventualno uđem kad vidim da je prazno, mogu da sednem, jer ako stojim pored nekog ko digne ruku da se uhvati gore za šipku, gotovo. Da. To leti može da bude opasno, znaš. Pa znaš kako, ide zima sad pa da progledaš kroz prste muškarcima, kaže, ali žene, haos. Čekaj, i žene umeju, jel da zadide? Ima onaj grafit i žene... Da, puštaju golubove, dobro. Sad i žene smrde. Da. Čega, smrde na šta? Na znoj, na šta? Na luk, na šta? Ne znam, na... Pa, zavisi ko je šta je od tog nema. A Kizo, ti se desilo nekad da stojiš pored neke žene u busu, ona digne ruku, tebe krenu peku oči? Pa ja sam baš to rekao malo pre. A reci mi, jesi nekad ceo na žvaku ili nešto? Nisam, ali kad krenem da zalepim slinu iz nosa ispod sedišta, uvijek se lepim na žvake. Ti si baš higijeničan, znaš? Ja obožavam higijenu, ja proveravam da li lepe ljudi to, znaš. I onda naiđem na mnogo žvaka i mnogo iz nosa i svega. Haos jedan. U autobusima je opšte ludilo. Može svašta da se nađe. Vidi ovako, Enes ili se pronašao u ovoj celoj priči? Ozbiljno. Pa Enes, ko zna, moguće. Samo je pitanje koji je, da li je ovaj što lepi žvake, što diže pazuhe ili što lepi sline. Ne znam. Hvala Zokija, definitivno sam ti to opisao onako kako treba. Pa šta ću ja, samo realno. Ne, hvala ti, ide zima, bit će lakše jedno vreme. Molim te samo pazi da se ne zaledi neki slinac ili neka žvaka, se ne ogrebeš. Ide zima, bit slina. Hvala Zokija. Vrlo ste ljubazni. Hvala, čao.